Dete zemlje, 9. deo. Cigani otkopavaju Kaju. Kaja je sedela pored rake i gledala na pun mesec. Bila je srećna da se nalazi pod svetlom i da ima vazduha da diše. Kad se bila osvestila u sanduku, osjetila je strah od onoliko malo prostora i strah da neće još dugo u tome živjeti. Vrtela se očajna i pokušavala rukama i nogama da otisne jednu od bočnih i gornju stranu sanduka, ali joj je to samo brže smanjivalo zalihu vazduha. Osjetila je da je sanduk u hladnom i vlažnom prostoru. Kad je čula ljudske glasove od gore i grebanje po sanduku, razumela je bila da je to neko došao da je oslobodi. Kad je jedan muškarac otvorio sanduk, udahnulo je duboko i čujno, pa se podigla da mu zahvali. Situacija ju je tada zbunila ponovo. Zašto se od njenog zagrljaja ukočio i pao? Zar nije bio spreman da ju vidi? Kako da pomogne njemu, kako da pomogne sebi? Gde da ide, gde je živjela, koju je toliko mrzeo da je zakopa živu? Onda je začula da se u raki odronjava zemlja. Onaj koji joj je pomogao da izađe iz sanduka pokušavao je da se uspenje na ravan groblja. Kaja mu se obradovala i ustala da mu pruži ruku da bi se uz njenu pomoć popeo, a on se uplašio i opet skotrljao u rupu. Kaja ga je gledala od gore i bio je žao da je njen spasilac pao u sanduk. Pretpostavila je u strahu od nje. Onda se postavila tako da joj mesečina padne na lice i da on vidi da se nje ne mora bojati, kao što se ni ona ne boji njega. Sureja je jedva shvatio situaciju. Devojka nije vampir, nego su ju živu sahranili. O takvim stvarima su on i njegovi cigani dosad nekoliko puta raspravljali, jer su već otkopali nekoliko grobova u kojima su položaji kostura pokazivali da su se upokojeni pomerali neobjašnjivo za mrtva ljudska bića. Znači, stvarno je bivalo ukopavanja živih. A evo sad nam se desilo i to da otkopamo nekog ko nije skončao na pogrešnom mestu. I sad se Sureja zabrinula za svoju reputaciju neustrašivog otvarača grobova, pa je rešio da izađe iz rake pre nego što drugari protumače njegovo ponašanje onakvim kako stvarno i jeste bilo. Nekontrolisano upravljanje sobom zbog straha. Kad se uspravio i primio toplu ruku mile devojke, okrenuo je se da vidi gde su mu drugari, ali na groblju nije bilo ni jednog živog ljudskog stvora osim njega i devojke. A tako, drugari su zbrisali. Ali im nije mnogo zamerio, jer bi on pobegao da je bio sposoban za bežanje. Sad mu je samo ostalo da sazna šta su oni od svega u raki videli, to jest da li će mu se smijati zbog toga što je pao u nesvest. Gledao je Sureja devojku i mislio: da je pitam gdje da je vodim, ne vredi mi ništa. Ako sada i odemo do njenih, ljudi će se isprepradati i eto nesreće. Možda i navale na nju kao na vampira, a i na mene kao na njenog drugara. Sureja vampir. Počeo je Sureja da se smeje sebi kao da se ne nalazi na groblju u gluvo doba, nego kao da je za ručkom sa svojim ciganim. Kaja se obradovala da se njen osloboditelj smeje, pa je i ona zapljeskala radosno rukama. Nema nam druge nego da idemo preko Morave u naš tabor, rekao joj je Sureja gledajući je pažljivo u lice, da bi razumeo da li se ona slaže sa njegovim predlogom. Ali se ponovo zbunio kad je primetio da ona samo pomera usne, a ne izlazi nikakav glas. Opet se Sureja malo uplašio. Da li je ovo stvorenje stvarno obično ljudsko biće, ali se i odmah osvestio shvatanjem da još nikad nije video nekog koga su živog izvadili iz rake,
pa ne može biti ni siguran u to šta je normalno za one koji se vrate u situaciju da mogu nastaviti život. I povukao je nežnu devojku malo u stranu. Prvo pravilo otvarača grobova je da se sutradan ne sme primetiti da je grob otvaran. I uze lopatu u ruke. Kad je sve izgledalo kako su on, Miftar i Selim ovde našli, uzeo je obe lopate levom rukom na levo rame, desnom rukom levu ruku devojke i krenuo spokojno ka Moravi. Miftar i Selim su dojurili iscrpljeni u blizinu ciganskog logora. Malo su zastali da se urede, a i da vide ko je budan. Prišli su im Redžepovi psi, a onda i Redžep. Gde je Sureja? Mrtav, reče Miftar. Kako mrtav, Božju ti tepsiju poljubim? Kad smo otkopali grob i on otvorio sanduk, iz sanduka je ustala jedna devojka zlatne kose i udavila ga. A vi u galop, reče im Redžep ljutito. Vi ne shvatate šta ste uradili. Pa šta su mogli, babo, da i nas podavi? 100 puta sam vam rekao da nema vampira. Kako mogu ruke napravljene ni od čega da gnječe vrat živog čoveka? Selim, sasvim siguran u ono što govori, a za njim i Miftar, videli smo, skočila je kao da mu se raduje i zgrabila ga je oko vrata. Pa iako je tako, onda mu se obradovala osoba koju su živu zakopali zato što je izvodi nazad u svet. A i da ga je zadavila, moramo sad ići tamo da sve poravnamo i da se sutra ne primeti da je otkopavano. Gde su vam lopate? Pošto je Redžepu postalo jasno da su Miftar i Selim pobegli s groblja, ostavljajući i Sureju i lopate, reče samo: bešte tiho u krpe da nekog ne probudite. Pa pošto je naredio psima da i oni odu pod kola, uputio se na onu stranu s koje su Miftar i Selim došli. Miftara i Selima postade sram da odu u kola, a ko bi mogao sad spavati? Pa se i njih dvojica nakon jednog pogleda umjesto dogovaranja uputiše za Redžepu. Sva trojica su izašli na obalu Morave i dok su vezivali odeće na glave, primetili su na padini preko reke kako se reci približavaju dve prilike. Ubrzo svoj trojici bi jasno da je jedna prilika ženska, a onda i po hodu postaše sigurni da je pored nje Sureja. Udavili Sureju, magarci jedni, reče veselo Redžep i udario obojici lagane ćuške. Kad su razaznali da Sureja nosi obe lopate, Redžep reče da se kladimo da je Raku namestio kakva je i bila, a Miftar i Selim ne rekoše ništa. I oni su bili srećni da je ispalo bolje nego što su poverovali da jeste. A malo će im se smejati oni koji znaju da se grupica njih bavi i otkopavanjima grobova. Jer to je ipak bila tajna klana u koju su bili upućeni samo stari članovi saveta. Kad su Sureja i devojka prišli reci, Redžep ispusti 2 put pa jednom glas sove i odmah mu jednom pa 2 put odgovori Sureja. Potrajalo je dok su Sureja i devojka doplivali na ovu stranu. Sureja zagrli Redžepa, a onda i devojka svu trojicu koja su nju i Sureju sačekala. Devojka je bila mnogo srećna što je s njima, a Sureja je to prepoznao više kao izraz olakšanja nego kao sreću, zato što je sa 4 nepoznatih muškaraca u noći na obali reke. Doduše u noći punog meseca, ali noć je noć. Kad su stigli pred logor, Redžep im je naredio da se nečujno uvuku svako u svoj šator, a da mu Sureja pošalje Tarika i Sofiju. Redžep je hteo da se sa Sofijom dogovore gde da smeste devojku do jutra, a i da se sa Tarikom dogovore kako da ispitaju kome da vrate devojku. Kad je Sofija došla, samo je blenula levo desno, u Redžepa pa u devojku. Babo, to je ona. Odakle je stigla? Koja ona, zbunio se Redžep. Zlatokosa koja će nas uvesti u raj. Sofija je uzela Kainu ruku i poljubila je nežno, govoreći turski.
Mila moja, kako je lepa. Ajde, okrenite glave na drugu stranu da dete skine potkošulju. Kaja je onda na golo telo obukla gornju odeću koju je imala na glavi dok je preplivavala Moravu. I dok je nameštala na ramenice haljine, smešila se široko, otvarajući bele zube kao nisku bisera na mesečini. Na sebi je imala najlepšu odeću iz svog života kod roditelja. Sad je sa Sofijom veselo uvrtala potkošulju da iscedi vodu iz nje. Pokutali su joj zubi od hladnoće, kao da je govorila, to je Sofiji bilo jasno, ali iz usta njenih nije izlazio glas. Redžep je shvatio o čemu mu Sofija priča, setio se njihovog noćnog razgovora na šumskom proplanku i sad se uplašio cele situacije. Sofija ne zna ništa o događaju na groblju, odnosno ne zna kako je ova devojka došla do njih, a kako da zadrži zbog svojih interesa devojku za kojom roditelji još plaču. Sofija, odvedi je u tvoj šator, a onda je počeo govoriti devojci na srpskom. Redžep je u Stambolu naučio jezik ovdašnjih ljudi, jer u Stambolu ima mnogo Srba, čije je stare kao robove doveo Sulejman zakonodavac iz Beograda. Ti sad ideš da spavaš u njen krevet, a sutra ćemo vidjeti šta ćemo s tobom. Nemaš razloga da se bojiš. I blago roditeljski joj se nasmešio. Kaja i onako nije mogla da zamisli šta bi i gde mogla bez ovih ljudi, a i onako je bila srećna da su je izvadili iz one rupe. Još da misli na sutra. I pošto se stvarno nije plašila, pomeri usne kao da nešto govori, ali se opet ništa nije čulo. Kao da kaže, ne bojim se, rastumači Redžep njen nemušti jezik. Kad se Sofija posle pola sata vratila Redžepu i Tariku, pitala je svekra. Odakle je došla ova vila? Iz Rake. A pošto ga je Sofija pogledala kao da mu kaže, ozbiljno te pitam, nastavio. Sureja, Selim i Miftar su išli da otkopaju grob upokojene ćerke jednog vranjanskog bogataša i uspeli da spasu dete od smrti. Zakopali su je živu. Sofiju to nije pokolebalo u sigurnosti da je Kaju prepoznala kao devojku važnu za sudbinu klana. Ako je vratite roditeljima, onda da se mi pakujemo za povratak u Stambul. Ja sam ti rekla da će doći i rekla sam ti zašto nam je važna. I pošto je došla, ostaje i dalje drugi deo predskazanja, da nam je važno za ostatak u raju. Ne možeš ti sada nastaviti dalje put kao da će doći neka druga. Nema druge. Ova je jedina i prava. Da nije trebalo ovako biti, ne bi ni bilo. Sad ti razmišljaj koliko hoćeš. Tarik je gledao zamišljenog oca i rekao mu, babo, ako misliš da je vratiš roditeljima, kaži mi to sada, da te ubijem odmah pa da mi nastavimo na sever. Jer ću te ja i onako ubiti ako je vratiš roditeljima. Zato što će onda ispasti da smo prošli 2 godine puta i muka da bismo budalama spasili dete koje su živo zakopali. Redžep je morao priznati da su mu sin i snaje u pravu i da Sofija i Čan Sever razgovaraju sa sveznajućom silom. Ali kako ćemo je ovdje skrivati i koliko dugo, reče Redžep. Ni sam ne znajući da li nekog nešto pita ili sebi pokušava razjasniti šta i kako dalje. Babo, sutra se pakujemo i nastavljamo put, reče Tarik. Bez nekog karavana, a hajduci? Babo, izgleda mi da ti još nisi shvatio. Nama su dovde trebali karavani, a ako je rečeno da će nas Zlatokosa odvesti u raj, to znači da ne zavisimo dalje od toga da li se lepimo uz neki karavan ili nastavljamo sami. Hajduci nas neće zaustaviti sad kad je ona sa nama. Pakujemo se, ali ćemo put nastaviti tek pošto se vratim iz Vranja.
Moram da čujem i vidim šta se tamo zna. Da li je neko primetio da je grob otkopavan, a i da se javim ljudima, da ne padne odmah neka sumnja na nas ako se ikad nešto otkrije. Da ne bude prost zaključak, cigani su onda tako iznenada otišli. A ti, Sofija, ne puštaj nikog u šator. A ako devojka mora napolje, obuci je kao bulu, da joj niko ne vidi ni lice ni kosu. Njoj objasni da je takav red kad neko dođe nov kod nas.